Poštovani gledalci, ljubitelji sporta, dobroveče. Pratite još jedno izdanje emisije Sportsko srce, ponedeljak 17. decembar. Pregled najznačajnijih događaja u kojima su učestvovali pirotski sportisti. Naravno, pozdrav i svim gledalcima širom Srbije koji nas prate preko SOS Plus kanala. Kraj godine, završena takmičenja u mnogim sportovima, ali ipak ostanite sa nama u narednih 60-ak minuta. Nudimo pregled rezultata u košarci, futsalu i odbojci. To su još takmičenja u kojima učestvuju naši klubovi. U Nišu održan jedan interesantan turnir u borilačkim veštinama, međunarodni na balkanskom nivou. Pirotski mladi borci zaista sjajni, osvojili su 5 medalja ukupno. Malo ćemo na kraju govoriti o školi Radničkog, održanu nedelju sastanak sa roditeljima koji su negodovali zbog loših uslova, hladne balon hale u kojoj je zaista teško trenirati, ali o tome na kraju emisije. Specijalni gost ovog izdanja Nikola Đurđić, naš internacionalac, bivši igrač Radničkog, Voždovca, Partizana, da ne nabrajam sve klubove u inostranstvu, gost ove emisije. On je u petak bio gost redakcije televizije Pirot, tako da posebno mladi ljudi mogu da čuju taj intervju, izuzetan intervju, kakav je odnos Nikole Đurđića i prema sportu, treniranju, prema životu uopšte. Jednostavno, zato je čovek i uspeo, da tako kažem, iako još nije stavio tačku na svoju karijeru. Idemo na džingl, pa počinjemo od pregleda rezultata naših klubova u ekipnim sportovima. Srbija za vikend okovana snegom. Košarkaši Pirota su svoj meč trebali da igraju u subotu na zahtev Proletera iz Zrenjanina. Taj meč je odložen, juče ipak odigran u hali Kej, jedna interesantna utakmica, pravi derbi. Nažalost, ovoga puta je to bio derbi Začelja, ali uvek sa Proleterom igramo sjajne utakmice. Tako je bilo i ovog puta. Gosti Tvrd Orah imaju 3 vanserijska igrača, kraći roster, i mislim da je ta duža klupa i odlučila na kraju. Vodili su u prvom poluvremenu i sa 10-11 poena razlike, preokret u trećoj četvrtini. Na kraju Pirot došao do pobede. Individualno Petrović bio prva figura utakmice. Aleksandar Petrović, jedan od najboljih igrača lige, 26 poena, 11 skokova, 5 asistencija, zaista ispunio svoju normu. Ali s druge strane, raspoloženi Rašić, 28 poena, Mukanović se vratio na najbolji mogući način, još jednom pokazao da je majstor košarke. Važna trojka Živanović u odlučujućim trenucima, kako se to sad kaže, X-faktor u trećoj četvrtini bio je Stanko Ilić. Na kraju, u svakom slučaju, 88-82, zaslužena pobjeda Pirota. Čućete i moj komentar, zaista loše suđenje, nedopustivo za ovaj rang takmičenja, ali sudije nisu uticale na konačan ishod, grešili su na obe strane. U svakom slučaju, poslušajte, gledate naravno detalje, neki snimak ste mogli da vidite na našem programu, snimak celog toka utakmice, a sada gledate neke detalje sa utakmice i izjave dvojice trenera, Zorana Bajina, trenera Zrenjaninskog Proletera, i Marka Spasića, trenera košarkaškog kluba Pirot. Gospodine Bajin, pravi derbi, uvek su ovakve utakmice Pirota i Proletera, imali ste vođstvo i od 11 poena u prvom poluvremenu, poraz, čini mi se da odlučila duža klupa. Pa jeste, mi imamo problem od samog početka prvenstva, mi imamo tri igrača isto izuzetno iskusna, imamo jednu petorku korektno. Veliki problem posle na ovaj klupa, sad nam je došao Mali Grbović iz Dinamika, on je 2000. godište, pomogao nam je puno. Igrali smo zadnji protiv Niša, igramo dosta dobro, tri četvrtine igramo dobro, na kraju u nekim finišima zapadnemo i izgubimo utakmicu. Nadamo se sve sledeće kolo protiv Kolubare biti drugačijim, ćemo dobiti utakmicu. Bili ste ljuti na sudije, nedopustivo mnogo grešaka za ovaj rang takmičenja, neću reći da su oni odlučili, grešili su na obe strane.
Pa jeste, nije to, nije, ne bi ja osjećao suđenje da ovaj dečko, ovaj treći sudija, da je izuzetno mlad momak i on ne bi trebao da uzima neke stvari u svoje ruke. Nije to rešeno u utakmicu, rešavaju igrači, ali nema potrebe ni za nekim stvarima koje, da li je to neko brzo protiv njegove ili mladost ili iskustvo, ovo ipak treba suditi ovu, ovo su dve dobre ekipe, težak domaći teren, Pirot što ima, ali kažem, nisam zadovoljan sa suđenjem samo jednog sudije. Petrović je pokazao da je iznad ove lige, ali ste sad u nezavidnoj situaciji, poslednje kolo predstoji vam sigurno da zbijete redove za nastavak prvenstva. Jeste, mi imali smo veliki problema, smo imali kadrovski, odlični igrači su otišli, neki glavni igrači malo manje treniraju i pokušavam da dovedem još jednog igrača, jednog naravno mladog igrača, pošto nije neka finansijska situacija povoljna. Drugi deo prvenstva imamo 7 utakmica kod kuće, imamo i Žarko nešto na strani, verovatno ako pobedimo ovu Kolubaru kod kuće, što će biti izuzetno teško, vidim neku luku spasa u drugom delu prvenstva. Marko, sve čestitke, teška utakmica, imali smo zaostatak od 10-11 poena, rekao bih prelomili u trećoj četvrtini, ali vaš komentar. Tako, znači, bila je teška utakmica, kao što smo i najavljivali, da je ekipa Zrenjanin jedna dobra ekipa koja ima dosta dobrih igrača, kažemo, Aleksandar Petrović sigurno najbolji igrač ove lige, ponovo je dao 20 i koliko poena, vi to bolje znate, i 10 skokova, ponovo imao 36 indeksnih poena, svaka čast njemu, on je igrač iznad ovog ranga takmičenja, nismo imali dobro rešenje za njega, bilo je dosta problema u skoku, da kažem, zato je bila njihova razlika kad smo počeli da gradimo ispod naše koša, onda smo počeli da uzimamo te lopte i preko potrebne lopte na kraju bili mirni u finišu, da kažem. Hteo bih da se zahvalim ekipi Proletera na fer i korektnoj igri, poželio bih puno sreću nastavku prvenstva, oni su imali dosta problema, videli ste, smo morali da odložimo ovu utakmicu, ovo vreme je bilo baš loše i kod njih i kod nas, bitno da se utakmica odigrala, da smo mi uzeli dva boda i sad moramo da gledamo dalje. Znam, pitaću to, ipak mnogo sudijskih grešaka, nedopustivo loše suđenje za ovaj rang takmičenja. Ja ne bi o tome, znači, bilo je dosta grešaka, sudijsku analizu radi iskusan čovjek Ličina, tako da će on sigurno imati šta da kaže njima. Mi smo se dogovorili da ne pričamo sudijama, izdržali smo tome, Zrenjanin u jednom trenutku nije izdržao, tako da je možda i tu bila mala prevaga. Hteo bih da se još zahvalim publici i po ovako hladnom vremenu što su došli u velikom broju i bodrili nas kao i uvijek do sada. Sada se lakše diše u derbiju poslednjeg kola, derbi Juga, klasik, Zdravlje, Pirot. Tako, to počeo da bude neki klasik između nas i Zdravlja. Ekipa Zdravlje ove godine je fenomenalno selektirana, sa fenomenalnom upravom, fenomenalno vođena sa iskusnim stručnim štabom. Igraju sa 12 igrača, sa puno izmena, da kažem, drže dobar ritam. Treba odgovoriti na to, odigrati neku suprotnu utakmicu od ovoga, igrati malo sporije sa njima i sigurno idemo tamo na pobedu. Evo sada i svih rezultata 12. kola druge lige. Kolubara Konstantin 96-74 u Lazarevcu, pobeda lidera. Rtanje u Boljevcu sa Vladom Mladosti, Smederevske Palanke sa 80-76, Sloga u Kraljevu Radnički 80-78, u Aleksincu Napredak Bosforus Vrbas 93-47, Žarkovo Plana 80-76 i Zemun Fitofarmacija Zdravlje Leskovac 90-74. Kolubara je već jesenji prvak, imaju skor 11-1, Napredak drugi sa skorom 9-3, Pirot je sada na osmom mestu sa skorom 6-6, na začelju Rtanj i Vrbas 5-7, kao i Zemun Fitofarmacija, Proleter 4-8, Žarkovo ima skor 2-10 i Plana na poslednjem mestu bez pobede. Narednog vikenda igraju se susreti posljednje kola jesenjeg dela prvenstva, rekoh već klasik u Leskovcu, Zdravlje dočekuje košarkaše Pirota. Ostali parovi su Plana Zemun Fitofarmacija, Vrbas Žarkovo, Radnički Napredak, Mladost Smederevska Palanka Sloga, Konstantin Rtanj i Proleter Naftagas Kolubara. Idemo na džingl pa govorimo o odbojci. Ovaj sportski vikend od pirotskih klubova otvorile su odbojkašice Pirota. One su svoj meč odigrale još u četvrtak na zahtev domaće Dubočice.
3-1 u setovima, pobjeda Dubočice, odigrana su još dva susreta ovog kola, Desetka Kuršumlija 3-0 i Jagodina Bor 3-1 u setovima. Pirot trenutno na 9. mestu sa skorom 3-7, Pirot sada već u opasnoj zoni, morat će u nastavku sezone naše odbojkašice mnogo bolje, lider je Desetka sa 27 osvojenih bodova, a narednom vikendu igraju se susreti posljednjeg kola jesenjeg dela prvenstva pre zimske pauze. Pirot očekuje Jagodinu u hali Kej, znaćemo termin te utakmice naknadno. U svakom slučaju ostali parovi su Bor Majdanpek, Kuršumlija, Dubočica, Knjaževac, Desetka, Zaječar, Student i Stampedo, Panda. Što se tiče odbojkaša Pirota, oni juče nisu odigrali svoj meč, krenuli su na put, međutim, tročasovni zastoj kod Bele Palanke zbog snega, zbog zaista katastrofalnih vremenskih prilika. Meč protiv Topličani na 97 u Prokuplju je odložen. Razgovarao sam sa trenerom Draganom Miloševićem. Oni čekaju termin odigravanja utakmice. To je posljednje kolo jesenjeg dela prvenstva. Vidjet ćemo kada će taj meč biti odigran, baš koji meč Hajduk Veljko Niš 2. Dve utakmice su odigrane u subotu, Vranje Desetka 1-3 i u Lebanu Radan Topličanin 0-3. Na tabeli vodi Topličanin, da ne bude zabune, Topličanin je lidera, Pirot treba da igra protiv ekipe Topličanin 97, Pirot trenutno na 6. mestu sa 9 osvojenih bodova. Čekamo taj meč, pa u odbojci sledi, mislim, na takmičenja druge lige Istok, sledi pauza tamo do kraja januara, ja mislim. Futsal regionalna liga Sever Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. U subotu su futsaleri Pirgosa gostovali u Knjaževcu, igrali protiv domaćeg Gurgusovca. Pobjeda našeg tima 5-3. Dva gola Dragana Ćirića, dva Miloša Stojiljkovića, jedan Marka Pešića uz mnogo promašenih prilika. U svakom slučaju, eto, pobjeda je najvažnija, tri nova boda. Futsaleri Pirgosa su trenutno drugi uz utakmicu više sa 17 bodova, vodi Napredak sa 19, Niš 92 ima 16 bodova i utakmicu manje na trećem mestu. Niš 92 je u derbiju, u gradskom derbiju Nišu savladao Gvozdeni Puk sa 2-1 i eto, Pirot će najverovatnije prvi deo prvenstva završiti na trećem mestu sa 5 bodova manje od lidera Napretka. Naravno, čekamo da se odigraju susreti posljednje kola. Igraju Napredak 1389 u Kruševcu protiv Ozrena, Babušnica Gvozdeni Puk i Niš 92 Gurgusovac, Slobodan je Pirgos. Pauza od mjesec dana, otprilike mjesec dana također u tom prvenstvu i odmah tamo krajem januara derbi koji će odrediti, verujem, tog prvenstva. Klub malog fudbala Pirgos dočekuje u Pirotu ekipu Kruševačkog Napretka. Kruševljani su nas pobedili na domaćem terenu i Pirot, odnosno klub malog fudbala, odnosno futsal klub Pirgos će morati da vrati bodove u tom derbiju. Toliko o aktuelnim sportskim rezultatima, a rekao sam već, gost u petak, gost naše redakcije bio je Nikola Đurđić, verovatno fudbaler Radničkog koji je, eto, u ovom veku napravio najviše, počeo kao Pirgos, vole navijači da kažu, kao jedan od Pirgosa, od braće s navijačima, onda preko Mladinaca Radničkog dogurao do prvog tima, za kratko vreme se nametnuo, Voždovac, Superliga, da ne nabrajam sve, potom sjajna karijera, čućete od njega da li ostvario sve svoje snove, između ostalog i veliki grobar, putovao sve vremeno s navijačima Partizana na utakmice Lige šampiona, odavde kao navijač, eto, doživao da igra i večiti derbi, da igra za reprezentaciju Srbije,
da igra u Ligi šampiona i šta više da pričam, zaista sjajna karijera, a Nikola Đurđić ima samo 32 godine, nije rekao posljednju reč, kakvi su njegovi planovi, kako razmišlja u razgovoru koji smo snimili ovde u petak. Hvala Nikoli Đurđiću, snimci sa YouTube-a, da eto i to pomenem, čisto da dočaramo tu priču, da vidite neke od njegovih prelepih golova iz Švedske, Norveške, Danske, igre za reprezentaciju, za Partizan. Uživajte. Djurgic är klinisk! Bollen över mot Simon Sandberg. Sandberg kan flippa in bollen till Hamad som spelar snettat bakåt. Här kommer också ett mål till! Djurgic! Poštovani gledoci, veliko mi je zadovoljstvo da najavim našeg i vašeg narednog gosta, internacionalac iz Pirota, Nikola Đurđić, čovjek koji je, ja bih rekao, ostvario sve svoje snove, ali da li baš sve, čućete u razgovori s njim. Nikola, dobrodošao u studio televizije Pirot. Hvala na pozivu. Po onoj narodnoj, svuda pođi, kući dođi, odmor je nekako najbolje u Pirotu, u tvom Pirotu. Pa jeste, s obzirom da veći deo godine sam u Švedskoj, a dosta vremena provodim u Beogradu kad sam u Srbiji, uvek je lepo i malo da se izdvoji vremena, dođem kući, da budem s roditeljima i sa nekim starim prijateljima. Gledam ovu statistiku, posle odlaska iz Partizana, Randers pa Hammarby, sjajna godina za tebe, ova 2018. Treći strelac i lige, malo je nedostajalo da možda stignete i do titule, a kako tebi to izgleda iz tvoje vizure? Pa, ova godina sigurno da je bila dobra, da sam prezadovoljan, s obzirom na to da sam imao problema. Pre 2018. sam skoro pa dve godine kuburio sa povredom, igrao pod inekcijama, igrao bukvalno fudbal na silu, trenirao na silu i to nije bukvalno ličilo ni na šta, imao sam dosta problema. Tako sad, posle ove godine kucam u drvo bez povreda, sa 13 golova i sa jako, jako dobrom igrom u polju, ja mislim da mogu da budem prezadovoljan sad. Što se tiče te titule, dosta dugo smo bili prvi na tabeli, međutim, kraj sezone malo smo poklekli i izgubili tu neku borbu, pogotovo u ta dva dvomeča sa AIK-om, gde su bukvalno utakmice 6 bodova nosili, mi smo obe izgubili po 1-0 pred kraj na utakmicama gde smo zasluživali mnogo više, tako da mislim da su te utakmice dosta i psihički i bodovno značile, tako da tu smo izgubili tu neku trku. Zahvaljujući eto novim tehnologijama, internetu, YouTube-u, mogli smo neke od igara da pratimo, golovi, čini mi se da u Švedskoj imaš status zvezde. Pa sigurno, pogotovo zato što igram u klubu koji ima najveću armiju navijača u Skandinaviji, ne samo u Švedskoj. Mislim da imamo prosek ove godine od 24.000 po meču. I godinama unazad već Hammarby pobeđuje na tom polju. Tako da samim tim igrati za Hammarby, igrati dobro, biti najbolji strelac ekipe, uvek biti u žiži, samim tim u Švedskoj si zvezda. Sad fudbal se vratio na velika vrata u Švedskoj, dosta dobrih igrača ima. Dovode igrače čak iz Bundeslige, dovode igrače iz Francuske lige. Ima tu dosta kvaliteta i ove godine su uložili neverovatno mnogo novca. I mislim da se to vidi, AIK je uzeo titulu, preozbiljna ekipa i igraju na areni nacionalnoj od 50.000 gledalaca. Stvarno uslovi u Švedskoj su trenutno, nisu zanemarljivi u odnosu čak i na top 5 Lige Evrope. Tako da jako je lepo igrati tamo i hvala Bogu imao sam dobru sezonu, tako da uz sve to ide i ta neka medijska pažnja. Sam kažeš, sjajan klub, sjajno organizovan, ako je verovati specijalizovanom sajtu Transfer Market, ti si već produžio ugovor do 2022. godine na 4 godine, znači da si prezadovoljan. Pa jesam, produžio sam letos ugovor,
Ljudi iz kluba su bili jako zadovoljni ne samo igrama, već i ponašanjem na terenu, na treninzima, van terena. I to je nekako bila prirodna odluka, s obzirom da se osjećam dobro, moja porodica se osjeća dobro u Stockholmu, sjajan grad i nije bilo razloga da to ne učinim. I s druge strane, 32 godine imam, da mi neko ponudi ugovor na toliko dugo nije baš normalno u današnjem fudbalu, s obzirom da faktor godina je dosta bitan, tako da jedan odličan dogovor, da kažem, za mene i jako sam zadovoljan zbog toga. Već do sada, naravno, ti si još mlad, još očekujemo neke iznenađenje od tebe, ali karijera kakvu svako poželeti može, počeo od Radničkog, gde si brzo postao ljubimac navijača, pa kasnije tokom profesionalne karijere, mlada reprezentacija Srbije, tu si postizao i golove. Verujem da je to san svakog igrača ko onako krene da pika fudbal u tim mlađim kategorijama nekog kluba. Na našu sreću, ovoga puta je to bio Pirotski Radnički. Pa sigurno da je neki san. Sad ja uvek nisam mnogo maštao kad sam bio klinac, ali uvek sam imao neke svoje ciljeve. Nisam želeo da budem preterano nerealan u svojim ciljima, jer sam hteo da ispunim to što želim. Ali malo sam imao neki put, pa da kažem i okolni put, da posle Pirota u Voždovcu, gde je krenulo sjajno, pa bilo malo problema, išao sam čak iz Voždovca u drugu ligu Norveške na probu sa 21-22 godine, da mi je neko tada rekao da ću stići do A reprezentacije Srbije, do Bundeslige, igrati Ligu šampiona, Ligu Evrope, ne bi mu baš verovao, tako da imao sam ja od uvek neki taj talenat, ali mislim da sam na glavu prošao kroz svoju karijeru, da sam uvek imao glavu i da me to držalo, kad su neki možda mislili da sam gotov, da sam se uvek izdizao još jače i to je bila moja najveća snaga u karijeri. U čemu je tajna, sem toga što moraš da veruješ u sebe, nekada treba da se poklopi neke kockice, treba i to reći? Da, i moram da kažem da se meni vrlo, vrlo često nisu poklapale kockice i možda, pa bilo je i gorih igrača od mene koji su nešto napravili, bilo je i boljih koji nisu, tako da ne mogu da kažem da sam nezahvalan, ali opet mislio sam da sam mogao neke možda malo bolje odluke da donesem što se tiče izbora klubova, liga. Uvek je to jako bitan faktor u sredinu u kojoj ćeš biti. Međutim, moram da budem zahvalan jer nije lako otići iz Srbije, iz manjeg mesta, probiti se prvo u Beogradu, kasnije i gde god da odeš. Kad sam otišao u Beograd, gledali su me malo sa nekom dozom podcenjivanja, jer dolazim iz Pirota. Kad sam otišao preko, gledali su me sa nekom dozom podcenjivanja, jer sam iz Srbije. Kad sam otišao, recimo, iz Skandinavije u Bundesligu, gledali su me sa nekom dozom podcenjivanja, jer dolazim iz slabije lige. I uvek moraš te neke predrasude da pobijaš, da se boriš za svoj status. Ja sam to donekle uspeo i kažem opet, mislim da je to sve prošlo na tu glavu i na tu odlučnost da pokažem svima ko sam, šta sam, jer talenat u fudbalu daleko od toga da je samo talenat dovoljan. Imam papir ispred sebe, ne zato što ne poznajem materiju, poštovani gledaoci, nego zaista mnogo klubova i kažem karijera kakva se sama poželeti može. Superliga ovde kod nas, pa Švedska, Norveška, Bundesliga, Liga šampiona. I to je jedna sjajna epizoda sa još jednim velikim klubom. Malme je nekad igrao i finale Kupa šampiona, tamo krajem 70-ih. Mi sada pričamo o vanzemaljcima, svecima iz Pariza, ti si igrao protiv njih u Ligi šampiona. Tamo 2013. Ne, 2015. je bilo. Znači, 2015. smo igrali Ligu šampiona sa Malmom. Da, i to je tad, mislim, bilo, imali smo, da kažem, sreću ili nesreću da dobijemo grupu gde su bili Real, Paris Saint-Germain i Šahtjor, tako da su bile neverovatne utakmice, pogotovo zbog toga što je tada za PSG igrao Zlatan, koji dolazi iz Malmea, koji je u Malmeu ikona,
i onda te neke utakmice u Parizu protiv njega i u Malmeu kad je on došao, to su nezaboravne utakmice. Sva ta ikonografija, ona mušema, kako vole Srbi da kažu, na centru, da li je Liga šampiona stvarno najveće takmičenje koje u fudbalu postoji? Definitivno. I sva ta organizacija oko utakmice, treninzi veče pred utakmicu na stadionu gde ćeš igrati, na Bernabeu treninzi i na Parku Prinčeva treninzi, obezbeđenje u hotelu, na putu do utakmice, sve to je nešto što u futbolu je nepojmljivo. Čak i sa reprezentacijom, ja mislim da ne može da se oseti ta neka atmosfera igranje Lige šampiona. To je za mene bilo dve klase iznad svega, iznad svake utakmice u Bundesligi, recimo. Znam da si još kao klinac volao Partizan, pravi grobar, kako se to kaže, i to je bilo jedno ostvarenje sna, istina, za obilaznom linijom, ali eto, imao si tu privilegiju da igraš za jedan od dva najveća srpska kluba. Da, to je bilo dečačka želja, sigurno. Možda malo nerezonski potez, s obzirom da sam imao još dve godine ugovor u Bundesligi, kad svi pokušavaju da odu u Bundesligu, ja sam hteo da se vratim. I mislim da sam pogrešan trenutak izabrao, ali definitivno želja je bila tu i hteo sam da se oprobam u Partizanu. Na moju nesreću nije to baš prošlo kako je trebalo. Imao sam dosta problema i sa povredom i nisam uspeo da ostavim utisak kakav sam hteo, ali nekad je tako u fudbalu, kad najviše hoćeš, ona i neće baš. Tako da je malo mi krivo zbog toga, ali ipak drago mi je da sam igrao derbi, da sam namestio gol u zadnjem minutu Leonardo, to isto neka uspomena za ceo život, tako da Partizan je uvijek u mom srcu i tako će da ostane. To ne sumnjam, ali da li je to bilo to, Partizan je gigant na ovim prostorima i šire naravno, ali da li si ti osetio tu snagu velikog kluba dok si bio tamo? Kažeš, nisi imao malo sreće, povrede, neke sitnice, ali da li je to bilo to? Da, definitivno. Možda je malo bio pomešan osjećaj, jer sam ceo život vatreni navijač Partizana, pa je malo nezgodno kad sa nekim emocijama, pogotovo u te utakmice Lige Evrope, sećam se kad sam ušao sa nekim emocijama koje nisu baš meni svojstvene za pred utakmicu, jer sam i veliki navijač. Bio je neki čudan osjećaj, ali definitivno sam osetio šta to znači, ono, mislim, celo svoje detinjstvo. Ja sećam se da sam plakao kad smo ušli u Ligu šampiona protiv Njukasla, tako da... Bio si u onom navijačkom autobusu iz Pirota. Bio sam u navijačkom autobusu iz Pirota za Beograd kad smo igrali i protiv Newcastle i protiv Djurgardena te godine. Onda je malo čudno kad zaigraš, ali lepo je uspomen u svakom slučaju biti sa Saletom Ilićem, kog si pratio kroz ceo život, bukvalno sam pratio Saleta Ilića. Tako da ispunio sam neki svoj dečački san, definitivno. Još jedan san koji si opet ostvario, reprezentacija, mislim da je selektor tada bio Siniša Mihajlović, verovao u tebe, jedno poluvreme, sam kažeš, sigurno si mogao i više po kvalitetu, ali osetio si i tu, i to je neka privilegija da igraš u nacionalnom dresu. Pa, dres reprezentacije, ne znam šta može da bude veća čast od toga. Siniša Mihajlović, dosta je trebalo tu ubeđivanje i dosta dugo sam morao da igram u kontinuitetu da bi zaslužio te pozive. Odigrao sam jedno poluvreme, ali sam bio sa reprezentacijom na 5-6 okupljanja, bio sam na klupi 7-8 utakmica, bio sam u Hrvatskoj, u Zagrebu proti Hrvatske u kvalifikacijama, bio sam na par velikih utakmica. Na moju nesreću nisam baš dobio tu šansu koju sam očekivao, jer sam tad igrao u sjajnoj formi u Bundesligi, a onda je naravno došla i ta teža povreda kolena, gde sam 6 meseci bio van igre i onda je bilo i jako teško vratiti se u reprezentaciju, jer i konkurencija je velika, ali opet mlada reprezentacija i ja reprezentacija, najveća čast. Mnogo se priča o tome, postoji fama da često reprezentaciju uređuju menadžeri, neću da pričamo o lošim stvarima, ali koliko je za karijeru jednog igrača važno da pažljivo odabere i menadžera, ljude koji će voditi kroz karijeru, odabir klubova, dati prave savete, mnogo godina, mnogo klubova iza tebe. Koliko je to važno za mlade ljude koji, eto, sanjaju da imaju karijeru kao što
ti za sada imaš? Pa, mnogo je bitno da si okružen pravim ljudima, a takođe bitno je porodica, kako utiče na tebe, koje savete dobiješ od prijatelja, menadžera. Naravno da je bitno i sa kim radiš, i pogotovo u Srbiji, jer nije neka velika tajna da menadžeri dosta utiču i na klubove, i sad manje više na reprezentaciju nisam siguran, ali na klubove definitivno, tako da i to dosta utiče na karijeru igrača. Sad opet kažem, ja sam bukvalno kroz 3/4 svoje karijere bio bez menadžera i sam sam donosio svoje odluke, koje su nekad bile jako dobre, nekad manje dobre. Ali kažem, bar znam da sam, iako sam pravio greške, ja sam svojom glavom donosio te odluke. Ali bitno je da si okružen pravim ljudima. Bitno je da dobiješ pravi savet. Bitno je kad odigraš jako lošu utakmicu da se resetuješ, vratiš na nulu, kreneš iz početka, ali isto tako kad daš hat-trick, ponedeljak, resetuješ se, kreneš od nule, ne poletiš. Tako da glava je tu po meni bitan faktor, pogotovo za nas Balkance koji dosta kuburimo, pogotovo kad odemo preko, malo krene to kako treba i onda nestane, što po tome smo prepoznatljivi na našu nesreću. To želim da pitam, ta samokontrola udare nekad mladim ljudima i cifre u glavu, i slava, i klubovi, Liga šampiona, reprezentacija. Koliko je važno imati tu samokontrolu i ostati čvrsto na zemlji? Pa, po meni to je ključ. To je ključ, zato kažem, bitno je da si okružen pravim ljudima koji znaju kako da, kad treba podrškovati, daju kad treba da iskritikuju, koji su iskreni i ljudi koji neće gledati samo da izvuku neku korist od tebe. Pogotovo to važi za mlade igrače koji jako rano, ukoliko odu recimo u inostranstvo, dođu do ozbiljnog novca, onda je jako, jako lako i da se čovek zanese. Dosta tu čudnih ljudi se stvori oko tebe koji deluju kao da ti žele samo dobro, ali nije baš tako. U većini zemalja Evrope imamo naše, da kažem, gastarbajtere, naše ljude koji žive tamo, koji su odjednom tvoji najbolji prijatelji, a možda i nisu baš, tako da treba biti pažljivi i kažem opet, ipak po meni sve to dolazi iz porodice, vaspitanje i na kraju krajeva, ukoliko si lepo vaspitan, dobro vaspitan, znaš šta su prave vrednosti, neće niko moći da te skrene s tvog puta i po meni to je ključ. Znači, ništa splavovi, starlete, noćni provod. Verujte, ima vremena za sve, može i da se izađe, da se provede, ali naravno, ukoliko si profesionalni fudbaler, sve ima svoju meru i moraš da znaš kad, u koje vreme, kad je sezona, kad nije. Tako da može sve to da se iskombinuje, naravno da nije profesionalni fudbaler samo fudbal i to nije nekad dobro misliti samo fudbalu, ali sve u svoje vreme i pogotovo u inostranstvu ne tolerišu mnogo juganje, tako da život. Ne, nikako. Pominješ porodicu, vaspitanje koje čovjek podnese od kuće, ti si se ostvario i eto porodično i otac, i pretpostavljam da je to dodatna snaga, još jedan vetar u leđa koji te tera da budeš još bolji. Da, ćerkicu imamo 2 godine i 3 meseca, ona je sigurno da je vetar u leđa i kako više raste, sve nekako osjećam da je povezanije sa mnom zato što razume šta radim, voli da gleda fudbal i neki podstrek i van terena, kad dođeš kući s treninga, znaš da te čeka uvek nasmena, tako da bez toga sve ostalo gubi smisla. Je bila na nekoj utakmici? Kako nije, bila je čak hit na jednoj utakmici u Švedskoj, kad je posle utakmice izašla na teren i iza gola jedno 5-6 hiljada navijača je krenulo sa onim ooo, kad je ona digla ruke, svi su skočili, ona je ukapirala šta se dešava i bila je hit, ja mislim, i na društvenim mrežama, tako da i ona polako kapira šta se dešava, voli da je u centru pažnje i voli da dolaze na utakmice. E, sad i ono drugo pitanje, ipak se baviš poslom koji se baviš, nije lako biti profesionalni sportista, pogotovo u fudbalu, koliko trpi porodica, koliko imaš vremena i da se igraš sa ćerkicom i da se posvetiš ženi, porodici, prijateljima?
Pa ima tu dosta putovanja, samim tim što, eto, recimo, ja sam mojom ženom već 2 godine u braku, ali već smo 7 godina zajedno, mi smo promenili, i sam možeš da vidiš koliko zemalja, gradova, nezahvalno je. Sad je možda i okej dok imamo malu ćerkicu, ali kad bude krenula u vrtić, u školu, to je već malo teže. I treninzi, putovanja na utakmice, karantini, dođeš umoran sa treninga, čekate ćerkica, čekate žena, nekad si premoren, tako da trpe i oni dosta, ali samim tim znaju, da je to moj posao, svesna je moja supruga toga, tako da ima dosta razumevanja sa te strane, pomaže mi i već ja mislim i navikla 7 godina sa mnom, to je što je. Tako je, neka traje. Sada kad se osvrneš, gde ti je bilo najlepše ili je to nemoguće reći? Prelepe zemlje, gradovi, klubovi, takmičenja, upoznao si mnogo ljudi. Pa, najlepše možda, da kažem, moj, teško je uporediti, jer recimo u Norveškoj sam bio dosta mlad, imao dosta uspeha, imam samo lepe uspomene. Možda taj prvi period u Nemačkoj kad sam počeo da dajem golove u Bundesligi, gol na debiju Šalke u zadnjem minutu za pobedu, tako neke debi za reprezentaciju Liga šampiona u Malmeu, sad u Hammarbyu, je zaista neverovatna godina bila. Imam dosta lepih uspomena i ne mogu da se opredelim za jedan klub, ali recimo evo sada kažem da baš uživam u Stockholmu i da u ovom trenutku ne bi menjao Hammarby ni za jedan drugi klub u Evropi. Legendarna Edith Piaf ima jednu pesmu, Je ne regrette rien, ne žali ni za čim, kada se ti osvrneš, ima li nekih neostvarenih želja ili jednostavno misliš samo o lepim stvarima? Pa ima tu par, kažem, pogrešnih odluka, možda odlazak u Düsseldorf u jako lošem trenutku, možda što nisam još malo sačekao sa Partizanom, možda bi to trajalo duže, kao i odlazak u Dansku, definitivno. Tako da ima sigurno pogrešnih odluka, ali da kažem da žalim, ne žalim, ne žalim ni za čim, jer znao sam ja u fudbalskoj karijeri, to je sastavni deo sporta, ne možeš uvek da pogodiš, ne možeš uvek da se namesti, samo je bitno da naučiš iz grešaka. Radnički je u srcu, moram to da pitam zbog Piroćanaca, nikad nisi zaboravio klub, plus onaj deo, poštovani gledalci koji stižu od svih tih transfera, Nikola je pokazao i da je human i da zaista nikad nisi zaboravio klub za koji si jednostavno i navio, kao i za Partizan uostalom. Pa ja sam prvo krenuo kao Pirgos. Da, prvo sam bio Pirgos, pa tek onda igrač Radničkog. Tako da prošao sam kroz ceo proces i mogu da kažem da sam imao predivno detinjstvo u Pirotu, da sam zahvalan na tome. Srećan sam što nisam probao svoje detinjstvo u nekom većem gradu, jer ipak mislim da mi je Pirot pružio to nešto što možda u Beogradu i ne bih imao. Tako da Pirot, osnovna škola, onda gimnazija, omladinci, Radnički, prvi tim, samo lepe uspomene. Uvek se rado vratim u Pirot. Za kraj samo želim da te pitam o planovima, mada smo to rekli na početku, vezan si ugovorom na još 3 godine, planiraš li već karijeru, imaš li neku ideju šta će sutra, neke trenerske vode ili još ne razmišljaš o tome? Trenutno, znači imam ugovor još dosta dugo u Hammarbyu, ali naravno uvek postoji opcija da se nešto promeni, koliko imao sam jako dobru sezonu. Možda bi u ovom trenutku bila samo neki prioritet, neka ponuda iz Azije, neka Kina ili možda Dubaj. Naravno tu su finansijski faktori tu jako bitan, ali pošto sam već i u godinama, ali nemam nikakav problem da ostanem i do kraja karijere u Hammarbyu, takav osjećaj trenutno imam, a posle karijere definitivno ostajem u fudbalu, još uvek ne znam kako, ali definitivno ostajem u fudbalu, napravio sam dosta poznanstava, kontakata koje želim, mislim da je bilo glupo da ne iskoristim, tako da gde god da sam bio, što bi rekli, nigde nisam zadnjicom zatvorio vrata, hvala Bogu mogu svuda da se vratim, pogledam ljude u oči i mislim da fudbal je moj život, definitivno mesto u fudbalu i posle karijere. Drago mi je da ovo čujem, uživaj u poslu koji voliš, neka te Bog sačuva povreda da sve ovo još traje, uživaj uz porodicu, ljude koji te vole, hvala što si evo na ovom kratkom
odmoru pronašao vremena iza nas. Hvala tebi, Bora. U Nišu je proteklog vikenda održan jak međunarodni turnir u borilačkim veštinama Balkans Best Fighters, najbolji fajteri Balkana, zaista žestoka konkurencija, lepi rezultati mladih pirotskih kickboksera. Naime, kickboks klub Pirot imao 3 predstavnika, 700 takmičara iz više od 10 zemalja, 5 medalja za pirotske borce. Da krenemo, kickboks kluba Pirot, Ognjen Antić u pionirskoj konkurenciji do 42 kilograma pobedio najpre borce iz Prištine, zatim iz Makedonije, u finalu izgubio meč od Bosanca rezultatom 2-1, srebrna medalja. Saša Nikolić junior takmičio se, kako kaže Marijan Antić, u apsolutnoj kategoriji iznad 91 kilograma u dve discipline, u low kicku i kick lightu. Kick light je disciplina u kojoj se nadmeta Ognjen Antić. Pobedio u jednoj Makedonca, u drugog Bosanca i onda povredio nogu, prst na nozi, morao da preda obe finalne borbe, osvojio dve srebrne medalje. Žali Marijan Antić zbog toga jer je te protivnike već pobeđivao u međusobnim duelima, lako je mogao do zlata, ali tako je to u borilačkim veštinama, odlučuju i takvi detalji. I konačno iz istog kluba Miloš Vacić u disciplini kick light, juniori do 69 kilograma, najpre pobedio rivala iz Petrovca na Mlavi, u polufinalu izgubio mnogo iskusnijeg Mađara i morao da se zadovolji bronzanom medaljom. Za kraj Vuk Manić, stalno pričamo o tome, univerzalni borac. Vuk Manić takođe takmiči u pionirskoj konkurenciji do 37 kilograma, gledate kadrove nekih od njegovih borbi do 37 kilograma, pobeda najpre protiv predstavnika Bugarske, pa zatim protiv predstavnika Bosne i Hercegovine, u finalu se namerio na Moldavca i izgubio tesno 2-1. Vuk ima samo 10 godina, neki od tih protivnika su stariji po 2 godine, u svakom slučaju niska uspeha je nastavljena. A zašto kažem univerzalni borac? Znate da je sjajan u karateu, kyokushinkai i karateu, a sa samo 10 godina Vuk Manić je nosilac crnog pojasa u tekvondou. Šta da kažem, čudo od sportiste. Biće, nadam se, vremena u ovoj zimskoj pauzi da napravimo neku reportažu i o njemu, da čujete kako on razmišlja. U svakom slučaju sve čestitke, eto ukupno 5 medalja za, bar ono što ja znam, za pirotske mlade borce na takmičenju Balkans Best Fighters koje je održano u Haličaru Nišu. Mi smo pri samom kraju večerašnjeg izdanja emisije Sportsko srce. Fudbaleri su na zasluženoj pauzi, naravno govorim to u fudbalskom klubu Radnički, radile su jedino mlađe kategorije. Juče u hali K, u toploj hali K, treninzi Petlića, pionira onih mlađih selekcija. Mnogo deca imaju Radivoje Manić i Bratislav Savić, bilo je problema. Oni treniraju u balon hali gde nema grejanja, ona cerada je, pa da tako kažem, pocepana, duva na sve strane, pobunili su se i roditelji, ja ih razumem, zaista plaćaju članarine. Juče, eto, u hali K razgovor sa Radetom Manićem, ovo je bila posljednji trening u ovoj 2018. godini, ali će morati u klubu da urade nešto više, jer je teška situacija, lako je meni sada da pametujem posle one greške sa Kinezima, sve manje deca u Radničkom, teško je sastaviti omladinsku, kadetsku ekipu kada roditelji gube veru i mislim da je ovaj sastanak je to bio važan, bit će prilike da pričamo o tome.
u svakom slučaju nadam se da će se stvari u 2019. godini promeniti, da će ta deca imati pravi tretman, a vi vidite kako oni igraju, uživaju, zaista je gledati kako se igraju na terenu. Meni je najjači utisak ostavio Vukašin Aleksić i on je nekako, ajde da kažem, sportski junak Pirota ovog vikenda. Vidjet ćete najprije jednu akciju koju nije on dao gol, ali je učestvovao i onda radost kao nekada Dragan Mance, kao najveći golgeter iz sveta, istina od izjave, pobegao. Šalim se, ja naravno, pozdrav za Vukašina Aleksića. Evo kako je to izgledalo za kraj. Vukašin Aleksić, nadam se, buduća velika zvezda Radničkog, da će krenuti stopama Nikole Đurđića. Vukašin se zovem, prezivam se Aleksić, imam 5 godina. Eto, to je bilo to. Pozdrav svim ljubiteljima sporta i širom Srbije, svima vama koji ste ovdje u Pirotu uz naše sportiste. Narednog ponedjeljka posljednje izdanje ove emisije u ovoj godini, naravno oko nove godine, rekapitulacija 2018. bit će tu pregleda rezultata. Do narednog ponedjeljka ja vas pozdravim, želim svako dobro, doviđenja.